Čujemo se, Biljana. Dobro jutro i tebi i svim našim gledalcima iz gradske uprave Pirot. I kao što si rekla, moja sagovornica ovog jutra je Milica Golubović, pomoćnica gradonačelnika Pirota za vanprivredu. Govorimo o rekonstrukciji zgrada pirotskih škola, ali i o aktuelnim konkursima gradske uprave. Milice, dobro jutro i najpre hvala na vremenu. Dobro jutro, Denise. Ono što je najaktuelnije, a tiče se radova u školama, jesu radovi u osnovnoj školi Sveti Sava, koji se realizuju uz pomoć sredstava Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, i to je samo jedan od projekata koji uspešno grad realizuje sa ovom kancelarijom. Dokle se stiglo sa ovim radovima, znamo da je gotovo sve pri kraju i da se očekuje uskoro povratak đaka u ovu školu. Tako je, to je bila kompletna rekonstrukcija i sanacija objekta, škole, ja sam išla u tu osnovnu školu i sada kad uđem, bukvalno ne mogu da je prepoznam, toliko je sve renovirano, od podova do zidova, do toaleta, do fasade, dakle kompletna rekonstrukcija je obavljena. Ja sam već u medijima rekla da je objekat A, tačnije glavna škola, gotova, ali nismo, da kažem, pustili decu da još uvek krenu u tu školu dok ne bude kompletno obezbeđeno time što će biti gotovo i uređenje dvorišta. Dakle, sada je ostalo asfaltiranje dvorište, uređenje partnerno, dakle, taj deo je ostao tu da se dovrši. Ono što je bilo jako zahtjevno, to je vađenje cisterne. Kao što znate, velika cisterna na lož ulje je bila u dvorištu škole Sveti Sava, koja već 2 godine nije korišćena i kao takva je bila opasna da tu ostane. I to je iziskivalo dodatnog vremena, ali sada je uspešno izvađena, tu je zatrpana ta ogromna rupa, dakle to je bilo cisterna od nekih 20 tona, tako da sad nastavljamo sa radovima. Da, sada su znači ostali ovi finalni radovi, kao što ste rekli, asfaltiranje dvorišta i uređenje tog parternog prostora. Kada se očekuje zapravo da đaci ponovo budu u školskim klupama u svojoj matičnoj školi, jer znamo da su eto skoro godinu dana pohađali nastavu u dve srednje škole? Kompletna rekonstrukcija će biti gotova posle uskršnjih praznika. Budući da imamo novu školu, gradska uprava je izašla u susret zahtevu korisnika, direktora škole i zaposlenih, tako da smo u rebalansu budžeta opredelili sredstva za nabavku novog nameštaja, tako da će đaci dobiti ne samo novu školu, već i novi nameštaj. Potpuno novo ruho škole, to se može videti već sada na osnovu ovih radova koji su završeni, dakle u toku su, da ponovimo još jednom, finalni radovi. Pre toga rađeno je u osnovnoj školi 8. septembar i u školi Mladost, ali se sa tim radovima nastavlja, jer već postoje naznake oko realizacije tih radova, projektna dokumentacija je gotova. Što se tiče projektne dokumentacije za 8. septembar, projektna dokumentacija je predata kancelariji i dopuna projektne dokumentacije je predata pre 2-3 dana, tako da sad imamo kompletnu dokumentaciju, novi elaborat energetske efikasnosti i plan upravljanja otpadom. To je nešto što je kancelarija zahtevala od gradske uprave da odradimo sa njihovim smernicama, tako da je i to iziskivalo dodatnog vremena, ali kompletan budžet koji će biti predviđen za rekonstrukciju te škole je skoro pa 50 miliona. Dakle, nastavak tih radova se očekuje i po odobrenju kancelarije, što ja očekujem ovih dana da bude, gradska uprava kao investitor će raspisati javnu nabavku. Koji su to radovi u školi 8. septembar? Kad prođete pored 8. septembra, možete vidjeti da još uvek nije rađeno dvorište, deo fasade, dakle, to uređenje će se nastaviti, osvetljenje što se tiče dvorišta i unutrašnji radovi se odnose najviše na podove, deo podova u hodnicima i kompletna rekonstrukcija svih toaleta. Kompletno je rekonstruisana i škola za osnovno i srednje obrazovanje Mladost, ali ima i tamo još da se radi i to je izvesno da će biti. Tako, škola Mladost je prva škola koja je dobila energetski pasoš, dakle ispunjeni su svi kriterijumi, to planiramo za sve, inače, škole koje radimo sa kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, to je još jedan od zahteva kancelarije. Imali smo prezentaciju sa projektantima koji su radili projekat fiskulturne sale, budući da ta škola nema fiskulturnu salu i dvorišta, bila je direktorka škole sa nastavnicima kako bi dali neke sugestije i očekujem uskoro, da kažem, realizaciju i tog projekta. Ono što je bilo izuzetno zahtevno jeste zgrada gimnazije, posebno ako uzmemo u obzir da je to zgrada koja je pod zaštitom države, dokle se stiglo sa tim procesom realizacije, jer je najavljeno da će i ta zgrada biti rekonstruisana u saradnji sa kancelarijom.
Tako je, bila je sama izrada projektne dokumentacije jako zahtevna, a očekujem i realizaciju projekta koji će biti zahtevan, naravno pod nekom nadzorom i Zavoda za zaštitu spomenika kulture. Što se tiče gradske uprave, mi smo predali kompletnu dokumentaciju i završili smo sve što su tražili od nas, dakle to je puno projekata koje smo predali kancelari za upravljanje javnim ulaganjima, od kojih sad očekujemo, da kažem, povratnu informaciju. Ukoliko se oni saglase sa tim, budući da je rađeno po njihovim smernicama, očekujemo po njihovom odobrenju raspisivanje javne nabavke i neka moja želja je, nadam se da ćemo uspjeti, tačnije verujem da ćemo uspjeti, da se ti radovi rade u toku letnjeg raspusta kako bismo mogli tih dva meseca da iskoristimo, budući da procedura javne nabavke traje minimum 45 dana. Da. Govorilo se mnogo i o rekonstrukciji stare škole Vuk Karadžić, koja trenutno nije u upotrebi. Dokle se stiglo sa time, imali naznaka da će biti radova i na ovoj zgradi? Stara škola Vuk Karadžić je škola koja zaista treba rekonstrukcija, ona trenutno i nije u upotrebi, vlasništvo je grada Pirota. Mi smo još prošle godine započeli proceduru izrade projektne dokumentacije. Projektna dokumentacija je skoro pa gotova, ostalo je za građevinsku dozvolu samo uslov nekih protivpožaraca, ali pored ove stare škole Vuk Karadžić, u budžetu grada Pirota je opredeljeno 1,5 miliona dinara, tako da planiramo da raspišemo javnu nabavku za izradu projektne dokumentacije za novu školu Vuk Karadžić, tako da bismo hteli da taj kompleks kompletno renoviramo u budućnosti. Da. Eto, govorili smo o svim školama, radilo se minule godine u osnovnoj školi Dušan Radović, a kada govorimo o ovim aktuelnim konkursima, pre svega ono što je završeno jeste ovogodišnji konkurs za lokalni plan akcije za decu. Imate li već rezultate koliko će projekata ove godine biti podržano? Kao što vidite, cilj gradske uprave je da naša deca idu u sređene škole, da obezbedimo maksimalno dobre uslove, ali i kroz projekte udruženja građana se trudimo da poboljšamo njihove uslove života u našem gradu. Zaista je Pirot grad po meri dece. Lokalni akcioni plan je predvideo raspisivanje konkursa, završen je konkurs, komisija je odradila svoj deo posla, 27 projekata je odobreno što se tiče lokalnog akcionog plana za decu, vrednosti od 2,5 miliona dinara. Sledeće nedelje će biti potpisivanje ugovora. Također smo raspisali javni poziv za udruženja građana koje se bave omladinskom politikom. Dakle, tako da je ta neka kategorija koja je jako bitna, u vrednosti od 400.000, konkurs je raspisan do 7.5. ove godine. Također imamo i konkurs za projekte u kulturi, to je nešto u okviru Pirotskog kulturnog leta, budući da se održavaju jula i avgusta, i on je raspisan do kraja ovog meseca. Dakle, do kraja meseca podnošenje projekata za predstojeće Pirotsko kulturno leto. Tako je, do kraja ovog meseca, a posle toga realizacije jula i avgusta. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama. Eto, Biljana, čuli ste dosta informacije i što se tiče aktuelnih radova u školama i onoga što je gotovo izvesno da će biti i što se planira, a pretpostavljam da su ove informacije što se tiče konkursa značile svim udruženjima građana i onima koji žele da imaju svoje manifestacije ovog leta u okviru tradicionalnog Pirotskog kulturnog leta. Studio.